Samo mi reci ovo još, pošto smo pomenuli Kneleta, da li si ti pokušavao da utičeš na njega da se on urazumi, odnosno da spusti loptu i tako dalje? Jesi mu dao Ne, savete? posvađali smo se bili za vreme mog odlaska. Ja sam bio u vezi dugo 10 godina sa Draganom Mićunović, sestrom od Brana Mićunovića, i Knele je startovao na ružan način. Ja nisam teo to tek tako da prođe. Iako me je ona ostavila, ona znajući me, vrlo hrabra žena, vidi se da je Branova sestra, bila je sa mnom iz Petroleksa, ono, Kad si imao sa Skoletom, da. i gađala ga torbicom kad je, on je sa zemlje pucao. Nebitno za to da ne odem, ne odem od teme. Ništa, napao je, za malo ono, pokušao da je siluje, iako nije bila sa mnom, nije mi bilo prijatno, a on je se ogrešio neki kodeks nepisani. E bre, to je žena iz tog sveta, znači nebitno da li su zajedno ili ne. Joki ti je bio drug, znači se ne dira. Da li su oni zajedno ili nisu, mislim, aj 10 godina, gde ćeš? I sad on, normalno, niko neće da prizna ono što smo pričali, neće nikad niko reći: Sale, ti si bolji čovjek od mene, hvala ti što si me doveo u emisiju, pošteniji si. Znaš, ono, to ću ti reći kad budem osetio ili ako bude trebalo da se priča o poštenju. Ali u tom svetu su to radili slabići, a u stvari su to bili pravi momci. Rekao sam ti što Duško Radović kaže: nema prijateljstva dok čovek ne prihvati to da ima pametnijih, lepših od njega. Jer ne valja dominirati, štrčati. Ništa, Knele je mislio da može da ima svaku, zaletao se na nju, ona zgodna, i eto, ona je zbog njega pobegla maltene u Ameriku, pomagao je Bojan, koji mi je bio dobar drug. Kad sam izašao, te Dragana u Americi, da li bi se mi pomirili, ne, nebitno, ali eto, to je bio razlog. Znači, nije mu bilo sve to ništa, ni da, eto, napoje, pazi ženu tuđu, silovanje. Sad što nije bilo, eto, moglo je da se desi da je ona drugačija, da nije,